sponsorsima, ljudi, ja sam Slovatik i dobrodošli u nešto novo. Da, kao što vidite, ovdje smo u nekoj igrici i ova igrica se zove World of Tanks. Ja sam ovu igricu igrala puno puta i po cele dneve sam mogla da igram pre, pa da prošle godine, pre dve godine. Znači, tada sam igrala stalno i evo, odlučila sam da snimim. Ako želite da igrate ovu igricu sa mnom, ona je sasvim besplatna. Posjetite linkove u opisu, znači imate tamo link za World of Tanks i za World of Warships, što su dve igrice, jedna ova je o tankovima, a World of Warships je igrica i slična kao ova, samo što je sa brodovima na moru, koji znate što su brodovi. I da, ako kliknete na linkove i ako upišete kod nakon što se registrujete, imat ćete, to jest dok se registrujete, imat ćete, pisat će vam da li želite da upotrebite kod, ja ću to da vam objasniti dalje u opisu, i ako napišete za World of Tanks, znači trebate da napišete Tank Tastic, pisat ću vam sve to u opisu, i dobit ćete neke cool stvari besplatno, znači dobit ćete 7 dana premium account, tj. Kao premium, imat ćete sve što imaju ti premium accounti, dobit ćete 500 zlatnika, to je 500 gold, 500 zlatnika, 500 novčiće, dobit ćete poseban premium tank koji je T127, i dobit ćete besplatno mjesto u garaži koje se inače plaća pravim barama, tako da dobijete puno besplatnih stvari, a istu stvar ćete da dobijete ako odete na World of Warships, tamo se registrujete i ukusite kod I Love Warships. I znači samo treba da kliknete na linkove u opisu i eto, odvrši vas tamo. I da, ova igrica je sasvim besplatna i prilično je zanimljiva, tako da, evo, ja je sada snimam. I da, danas ćemo da igramo sa nekoliko različitih vrsta tankova. Ja bih htjela da krenem sa ovim tankom koji je Tier 10. Znači, Tier 10 je najveći tier i ovo je Elite Medium Tank. Ja sam stalno igrala sa medium tankovima, zašto su oni nešto između kao pravih onih tankova, jakih sa punom healtha i napadača. I prilično su brzi, nisu najbrži, ali su prilično brzi. I igraćemo sad sa tim Tier 10-a, ići ćemo i na ove manje tare, naravno. Tako da, ajde mi da ga malo, da mu damo neku kamuflažu, a? Zato što imam novca, imam 250.000 novca, tako da možemo da uzmemo što, ili ako, osim ako ova tačka ne znači zarez. Nadam se da ne. Možemo da mu kupimo neku lepu kamuflažicu. Meni ovo izgleda prilično cool, tako da evo, hop. I kupili smo. Super. Evo, uzit ćemo mu neki emblem. Šta možemo da uzmemo? Ali ima nešto snežno ovdje. Kao snovat. Da, vidimo da li ima nešto snežno. Snežno. Šta ovdje je snežno? Ovdje nema dosta snežnih stvari, ali ovo je sve cool. Vidite koliko ima ovdje ovih emblema koje možete da kupite. I da ulepšate vaš tankić. Meni se ovaj tank sviđa, tako da ovo će da bude moj glavni tank. Verovatno samo ako nađem neki dobar emblem, to bi bilo super. Evo, uzit ćemo ovaj. Hopa. I uzit ćemo ga isto sa druge strane. A ne možemo, moramo da uzmemo neki drugi. Okej, onda. Onda ćemo da uzmemo. Evo ovo, savršen. I ovdje može nešto da nam piše. Ooo, pisat će nam, kao ćete vidjeti da li ima nešto vezano sa snegom, ali izgleda da nema, tako da pisat će nam Destroyer, evo. Destroyer, ja sljedeću da potrošim sve svoje pare na ovaj tank izgleda. I ovdje će da nam piše Daredevil, evo. Imamo ovaj super cool tank sada. Mogu da uzmem još jednu, neću, imam ovu kamuflažu, ne treba meni jedna druga. Tako da evo, sad imamo ovaj prelipi tank, pa možemo mi da... O, evo ga, našao nam je već igru, ovo je bilo brzo, čekala sam samo nekoliko sekundi. I igramo sa drugim tankovima koji su tako slične jakosti kao mi, samo što smo mi puno jači. I sada treba da čekamo 20 sekundi da krene igra. U, dugo nisam igrala ovo. I možemo, znači, da zoomiramo i sve to. Ovo je cool, ja se sjećam ove mape. Ja sam igrala na ovoj mapi, ja sam prilično sigurna da sam ovdje igrala. Tako da to je baš cool, ovdje imamo... dobro, znači mi treba da idemo i da zauzmemo njihovu ovdje, kao što vidite na ovoj mini mapici dole. Mi treba da uzmemo sad, ako vidite, pokazujemo ovdje, znači to je ta njihova zastavica, mi moramo da im to zauzmemo. Tako da ovo je prilično cool. I oprostite mi ako ne igram baš najbolje, ali ovo zaista dugo nisam igrala. Tako da ne čekujte da sad dobijem milijardu killova. Ok, znači moramo da budemo pažljivi jer kada umremo mi se ne respawnamo. I onda moramo... ja sam previše već otišla. Gdje su moji? Oni samo tu stoje. Dobro, evo, našli su nekog neprijatelja, ok. Evo ovdje, idem samo da ga ubijem. Jer njihovo ovo je odmah ovdje blizu, tako da moramo da se pazimo. Evo ga tamo, taj njihov. Ok. Evo, već ga napali, ima još samo 33% healtha. Mi ćemo da mu dođemo odavde od gore. Gdje je ono, ovdje onu žbunju, šta je? One! On će meni da ubije, pet, ubio me. Dobro, dok se taj tank popravlja, mi imamo druge tankove, svakakve drugačije tankove. Tako da igraćemo sa njima malo. Ok, sad ćemo da igramo, probat ćemo sa nekim tankovima koji imaju manji tire. Evo, na primjer, evo, tire 7, ovo je light tank, ja mislim zašto je ovako mali. Pa nećemo sad ništa da mu crtamo, pa hajde samo mi da igramo ovo. O, već nam je našlo igru, to je bilo brzo. Znači mi smo light tank trenutno, znači da bit ćemo brzi i jaki smo i brzi, tako da to je prilično cool. Ok, na ovoj mapi sam ja preigrala, tako da ovo nije novo. I dobro, barem znam pomalo kako ovo izgleda.
Ja znam da ja uvijek idem ovamo uzbrdo, tako da krenut ćemo odmah tamo. Okej. Okay. A mi smo mali ovaj tankić pa smo brzi. Ja mislim da je ovo light tank. Moguće da je medium tank zapravo. Nego samo da je manji tire pa je zato manji. Ali možda i nije. Op, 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 op. Nemo da me ti pucaš. Pucanje s vaših elaja je zabranjeno. Posle morate da platite za svu štetu koju ste im napravili, tako da... Bolje da ne pucaju druge. Okej. Okej, sad čekat ćemo da ga vidimo. O ne. Okej, kako se ovo igra, okej. Dobro, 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 o ne. Beži od mene, beži od mene. Ja ne znam da igram. Ja ne znam da igram kako se beži ovo igra. Okej, znači samo treba da nišanim i da pucam. A gotovo sam ga ja ubila. Nisam ga ja ubila, neko drugi ga je ubio. Ali ja sam pucala, tako da... Hej, to je barem dobro. Dobro, nije mi uzelo puno healtha, au, ali tamo ih ima puno. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, bežimo. Bežimo, bežimo. O ne, o ne, okej, okej, sakriću se ovdje, sam još malo da preživim. Nije mi uzelo toliko puno healtha. Okej, okay, i popravit ću se, znači. Evo ga. I sad ćemo malo da se... Probimo napred, da možemo da vidimo nekog od njih. Okej, ja sam užasna u ovome, ali poslije ću bolje, verujte mi. Treba mi malo vremena da se naviknem. Okej. Znači, morate gledati gdje imamo ovaj zeleni kružić, gdje se on nalazi. Tako da, ajde ovako ćemo malo... Kako sam ga promašila? Dobro. A sam ga sad, zašto ga nisam pogodila? Dobro. I nam oni to zauzimaju naša ovo, ne, ne znam. O, pogodila sam ga, mislim, okej. O ne, i oni mene, okej. Okej, vrati, vrati se nazad, vrati se nazad, Snovatik. Pusti ove naše da ga ubiju, a ja ti se samo sakri. Ne, uništio me, jeeeeee, zašto sam tako loša. Okej, mogli bismo da igramo sa nekim tier 5, evo, znači ovo je tier 5. I izgleda cool. Okej, na ovoj mapi sam isto igrala pre, tako da znam otprilike šta treba da radim. Ne baš, ne baš, nemojte da... Da mislim da sam ja sad neki pro, jer zaista nisam. Ali ova igra meni je stvarno zanimljiva, tako da ako želite da igrate, imate te linkove u opisu. Znači, i pisat će vam ispod Do you have an invite code? Znači, kliknite to i ukucite kodove koje sam vam rekao na početku videa i dobit ćete sve te cool besplatne stvari. Nema na čemu. Jer znam da dosta vas već igra ove igrice, tako da ali da bi aktivirali te kodove i dobijete stvari, morate da napravite novi account, da možete da koristite stari. Ne, tako da eto, samo da znate, jer znam da dosta vas mi je pričao zapravo teralo me da igram ovo, ali ja još uvijek nisam, pa evo sad igram. Da, znam da dosta od vas ovo igra, tako da nadam se da će ovo nešto vam pomogne, a za one koji ne igrate, slobodno probajte jer igri se stvarno super. Ok, znači njihova baza je ovdje, tako da ja ću negdje da se provučem polako, ako uspijem da se popnem, ono ga tamo neprijatelj. I ja sam u prvoj rundi bila užasna, kao što ste vidjeli, zato što treba malo vremena da se ja naviknem na ovo, pre sam bila prilično dobra zapravo. I moj tata zapravo igra ovu igricu, on me upoznao sa ovom igricom, jer on stalno igra, on je bio dobar, on je bio stvarno dobar. Vidjeli su me, okej, ne, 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 beži. Beži, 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 beži. A ne, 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 ne. Snovatik beži, evo, pobegla je. Samo ne u vodu da se ne udavim, uh. Oni su svuda. Okej, oni su svuda. Moram da pazim, idemo. Popiću se ovdje gore da pomognem mojima. Jer trenutno su izgubili ove tankove iz vida, tako da ne znamo gdje su. A čini mi se da su ušli ovdje negdje blizu nas. Pa ću da probim lepo ove ogradice. Oni su s druge strane, znači pokušavaju da dođu iza nas. Pa mogu ja da dođem iza njih. Naravno, ako još neko se ne krije ovdje. Ko me vidio? Ona, ja sam vidio nekog, šta? Ne znam šta se dešava. One, pa ko me gađa? O, vi od tamo me gađate. Vi od tamo me gađate, Snovatik, ti si stvarno loša. Evo, igrat ćemo mi sa mojim dragim Light Traktorom. Light Traktor je prvi tank koji ja inače izaberem kad krenem da igram. I dobar je tankić, mali. Tier 1, početnički tank. Svi počinjemo sa takvim tankovima. I on je najbolji od tih Tier 1, to jest bio je kad sam ja igrala. Tako da možda sad bude malo bolja. I on je Light Tank, znači on je Light Tank, mali je i dobar je. I imamo 130 healtha, to je dobro. Ako se sjećate, onaj tier 10 ima oko 1500 i nešto healtha, tako da velike razlike između ovih tierova. Ok, evo nas, idemo. Ali znači, ova grafika je nevjerovatna i igrica je tako realistična. I to je meni, wow, još je besplatno, što je stvarno... Mislim, ne znam, meni je ovo baš dobro, meni je ovo cool. Čekaj, su oni već ovdje?
Ovo je nešto gdje se mi ubijamo. Ok, znači ovdje se samo ubijamo izgleda. Što meni ide loše, ali dobro. Snovatik, ajde ubij, samo ti. Ok, ja nikad prije nisam igrala na ovoj mapi. Nadala sam se da ćete dobijem neku poznatu, ali ovo je nepoznato sve za mene. O ne, ne, ne. Kome to puca? Ne! Šest! Oh my god, imam dva healtha. Mene jednom da pogode, ja sam gotova. A mi treba neko healing. Šta mi je broj 2? Imam dva vrsta što je... Ja sam snovat. Ok, idemo, gdje ću se tešim sada sa svojim timom, zato što ovo ipak je... Rekao sam da sam dobro, ovo mi izgleda da nisam. Ok, sada ćemo da probamo da igramo sa nekim heavy tankom, evo. Ovo mi izgleda najviše heavy od svih heavy tankova. Tako da uzet ćemo tebe. A evo nas! Sa našim level 10 tankom. Opet igramo s level 10 i sada smo snežni na zelenoj podlozi, tako da ovo je super. Čekaj, ja znam ovu mapu. Ovo je moja omiljena mapa kada igram sa Light traktorom, sa onim prvim Tire 1 traktorom. Ovo je moja omiljena mapa za njega. Ja uvijek idem ovdje preko vode vamo. Ovo je zanimljivo, ovo je moja omiljena mapa. Okej. Dobro, ja ću bolje da pratim svoj tim, zato što sam heavy tank. Pa možda nije baš najbolje da idem ja preko vode, pa ću da idem sa njim ovdje po planinama. Jer svi izgleda da idu tamo, ja sam heavy tank, tako da bada neću da umrem odmah. Imam 2700 tanka, ako se sjećate, onaj Light traktor imao 170 healtha. Ili kako beš, tako nešto, malo healtha. Tako da razlika je ogromna između njih, ali ja barem nikad neću da umrem. Sad će vjerovatno da me ubiju odmah, ali okej. Samo treba da pratim svoj tim, koji su svi brži od mene, jer ja mislim da sam ovdje jedini heavy tank. Ja sam jedini heavy tank ovdje, tako da svi su brži od mene, ali nema veze. Ja se polako vučem uzbrdo. Please, čekajte me tim. Ja bi zapravo trebalo da ostanem ovdje negdje u odbrani, zato što sam heavy tank. Pa evo, sakriću se ovdje kod mojih. Evo ovako. I odbrana je bitna. Mi smo tu sad prvi u liniji da branimo našu bazu. A onamo su neprijatelji, pa... Ja ću jedin s ovim mojim da... Gurno me, ja ću jedin s ovim mojim da ih ubijemo. Jer oni su... Ovdje negdje. Evo ga neki Fight With Me se zove. Dobro, borit ćemo se protiv njega. A ja ću da pratim ovog mog, jer on zna šta radi. Svi oni znaju šta radi zapravo, osim mene. Koliko ti pucaš? Su ovdje neki? O ne! Evo, polako se ja okrećem da ti pomognem. A on odmah ovdje. A ja ga ne vidim. Nije u mom vidnom polju. Dakle, da pomerit ću se malo na vama. Ne, sad ga tek ne vidim. Okej, idemo onda malo nazad. Ne znam da li dodem na njega. Pošto sam heavy tank pa neću moći brzo da mu ubijem, nego čisto da ga izmamim. Pa evo. Jer ja nisam kukavica, ja sam... Ooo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 
vraćam, ali ovdje neko. Evo ga ovaj ovdje. Ovo vratio se. Ok, ako ćemo malo da kempamo i da čekamo da izađe, onda da ga ubijemo. Ok, on izgleda neće da izađe, pa evo ja ću da izađem. Evo, čao. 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 Samo ću da prođem ovdje da me niko ne ubije. O ne, neko me vidi, neko me vidi. Mislim da me vidi artiljerija. Ja sam pogodila nekog, okej. Okay. Ne znam, ali... dobro je. I dalje sam živa. Evo šest da se popravimo. Sad smo nazad normalni. Okej. Okay. Mislim da sam sad prilično dobro sakrivena ovdje. Ona je, ali artiljerija me vidi, tako da to nije dobro. Moram nekako se sakrivim da ona možda me pogodi. Ali pošto ne znam tačno gdje je, to će da bude mali problem. A kome je to video? Si mi ti video? Okej. Okay. Ja ću malo sad da krenem, evo, okej. Okay. Ovi moji izgleda obožavaju da me guraju. Ali, hoću ja da dobijem kill? Nisam uspio da dobijem kill, on je brži od mene. Ona je ovom našem prično uzeo ovaj. A sam ja tu... ne, mislim da nisam ništa evo radila. Okej, okay, mislim da nije baš bezbedno da se izađe ovako ispred, ali... moram da pomognem ovom ovom, imam samo još 10% health-a. Evo, stižem! Ne brini se. Snovati će te spasiti. Evo, fight with me, evo. Borit ćemo se mi protiv tebe, evo dolazimo sa druge strane. Da ne ubije ovog mog. O, ovaj moj je dobar. Ovaj moj je stvarno dobar. Okej. Okay. Onda će je lepo da se popnem ovdje. Jer nama imaju nekog, ovo je vjerovatno artiljerija njihova.
O, gotov je. Ok, ja nisam ubila nikog, ja sam bila prilično beskorisna. Ali to je u redu, pomogla sam svom timu kao heavy tank, tako što su me svi gađali, zapravo nisu, ali nema veze. Imamo ovog sa 1% healtha, a 1 sa 3% healtha. Dobro, imam puno healtha pa ću ja da budem ovde. I da ih branim dok mi zauzimamo, a ona ima artiljerija, a više nije. Ok, sad mi zauzimamo trenutno bazu. A tako. Šta se desilo? Ubili smo ih sve i pobedili smo. Ok, to je bilo lako. Sve zahvaljujući meni. Ok, ja snimam već jako dugo, tako da ja ću ovdje završiti ovaj video. Ako vam se svidio, obavezno stavite like. Ako želite da snimam još ovoga, slobodno mi napišite u komentarima. I da, uskoro ćete izaći video i World of Warships. Znači, snimat ću isto ovo samo sa brodovima. I meni se ova igrica stvarno sviđa. Nadam se se sviđa i vama, jer izgleda mi kao da volite igrice koje nisu Minecraft isto kao i Minecraft. Dobro, ne baš isto, Minecraft je Minecraft, ali i ovo je stvarno odlična igrica. Tako da ako vam se svidjela, stavite like. Slobodno kliknite na linkove u opisu da bi posetili te sve stranice i da dobijete te kao premium stvari. Znači, 7 dana premiumo i svašta dobijete drugo. Tako da, a uradite to ako želite da igrate ovu igricu, da imate malu prednost. Tako da, to je sve za danas, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!